Gde ste ljudi, o lutko? Lele, a vero, male večo, male. A? Devla, devla, to... šta rade ti srpski junaci, biti zove srpski junaci? Evo, došli kod kume se kupaju, udaviše me, znači, celo popodne. Jesi ga dovela, Muri? Da. Tako, znači, a kakva voda, Muri? Brzino munje. A? Kakav? Lepa voda, pogledaj što lepo. Lepa, znaš šta je, voda ubiva na mesto. Jel, a će da piju pivo, a će piju pivo od kule. Ekipa, će pijete pivo možda? Nećemo. Daj pivo, kuba časti. Oće, laki pa, evo laki jedva čeka. A, i paja. Gole pivo, a? Lara, što lepo. Jao što lepo, jao što ja ne mogu da dođem tamo. Jao, ne mogu da dođem, nisam zdrav ni malo. E pa, ti nisi ni svestan šta si propustio, samo toliko da ti kažem. Pa kako, ne mogu, pa mogu, ne mogu, ne mogu da idem u činu. Ali mnogo je lepo, mnogo. Vidi trava, čak da, jo, jebem ti. Trava neka, vidi koliko. Travuljina neka, vidi ga lač. Bravo, viš to lepo. E, ajde, jedna pesma u svetu postoji jedno carstvo. Deco, jedna pesma u svetu postoji jedno carstvo. U svetu postoji jedno carstvo. U caru je drugarstvo. U njemu je sve lepo. U njemu je sve nežno. U njemu se sve raduje. Kamo su kuće od čokolade. Od čokolade. Prozori su od marmelade, tamo svako radi ono što hoće, tamo raste južno voće. U svetu postoji jedno carstvo, u njemu daruje drugarstvo. Laki, Laki me ucenio, kaže pivo prvo pa će da peva. Nije fair. Neću da peva. Sam ja pivo. Daj ladno pivo. A? Ja mislim da jest. O, pa da vidimo to pivo, gde je to pivo. Je li ima to pivo? Kod gazda kume, a? Lele što ladno. Ja ga vidim, lele, majko, homersko, najbolje. Lele, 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 pogledaj majke ti što ga zamagli. Dalje vidimo, kuku, što je to dobro. Divo, koje je to pivo, zorite? Pomorsko bre. Najbolje, najbolje. Dokazano najbolje pivo. Da idem da uključim ova creva. E, dobro, zaječarsko dobro, ali ovo pomorsko najbolje, ubedljivo. Najbolje. Lju, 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 lju. Najke, najke, šećer du. Aha. Lju, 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 lju. Nema, nema, šećer du. Bravo, Zuku, bravo. Bravo, Lucko moja. Lucko moja, jedno se živi. Ajde, prepošte, Laki mi rekao prvo pivo, pa će sve ostalo, dobro. Jedno se živi. Je, a te bavit smo opet da vidimo to pivo, da vidimo, Zorica, otvori ga po frižideru da vidimo te bombe tamo. U frižidera. Pun. Evo, dala kuma. Aha, vidim. Dala kuma, hvala gospodu Bogu i našoj kumi. I kumiju, i maloj kumi, tako. Opa, ba to. O, ima se, može se, tako smo u mogućnosti. Evo, kuma se javlja. Ajde, ćete, čujemo, Zorice. Ajde, čao. Ćao.